Vremena se menjaju, uslovi se menjaju. Mislim da je Pirot ipak, kao kažem, mi koji smo Piroćanci, pa ako nas niko drugi ne hvali, onda mi da se sami hvalimo. Ali hvale nas, naravno da se hvale. Zna se da je ovaj Božićna škola sporta jedinstvena u čitavoj zemlji i ne samo u čitavoj Srbiji, nego i nadalje. I to je 17 godina, to postaje jedna tradicija, jedna istorija sa kojom, naravno, ja sam iz sporta, ja lično se ponosim da Pirot ima takav jedan projekat, da se to održava, da deca dolaze, 3000 učesnika, to je baš onako, kako se zove, impresivno. I sada, naravno, to treba dalje održavati. Verovatno je suština svega, ja sam uvijek to govorio kad su me zadirkivali ovi moji drugari kad je u pitanju košarka, kao eto, zašto košarka nije u prvoj ligi ili zašto ovo, zašto ono. Ja sam uvijek govorio da Pirot pre svega treba da ima dobar organizovan rad sa mladim ljudima, sa djecom, sa omladinom, i da je to suština kako pirotski sport pre svega treba da se razvije. Ako to nekada bude i tih vrhunskih sportskih rezultata, mi se svi radujemo, ali to ne treba bude suština razvoja sporta u Pirotu. To ja to podržavam, i ovakve manifestacije, da kažem, postoje tradicija, to je fantastično. I ja uvek kad sam u Srbiji, kad sam u Beogradu ili bilo gde, ja dođem tu na neki način da i nekim mojim prisustvom i razgovorima i sa trenerima i sa ostalima. Naravno, daleko više u pitanju košarka, sigurno, jer to je moj sport, ali sve ostalo, sve su to moji drugari koji su sada vode sport u Pirotu. Eto, uslovi su fantastični, zato što grad i sve ovo što se dešava i u gradu i van grada, naravno, je neuporedivo. Vreme moje kad sam se ja počeo se baviti sportom, to je neuporedivo, zato što je sada, mi smo imali samo sudvoranu, to je hala, sala, nije hala, nije sala u okviru gimnazije, pa onda je bila učiteljska škola, vi ste mlađi pa se posećate, onda je izgrađen puno tih školske sala, i što je još važnije, izgrađeni su puno otvorena igrališta, gde deca mogu u slobodnom vremenu. Ništa to nije zatvoreno, to je najbolja stvar, da djeca mogu slobodno da dođu, kad god imaju vremena da igraju košarku, fudbal, ostale sportove. Tako da, evo, imamo fantastičnu priliku da imamo, već godinama imamo zatvoreni bazen, otvara se novi, ono što bi ja, pošto sam ja mnogo češće na bazenu nego što sam u ovoj hali, ja bi apelovao na roditelje pre svega da djecu šalju da uče plivanje, jer to je jedan od bazičnih sportova, i da se svi ti uslovi koji danas Pirot preko tog bazena ima, da se to jednostavno mnogo više koristi, a ne da to ponekada samo nekoliko plivača i učesnika koriste sve te fantastičnosti. Tako da, naravno, to je sada pitanje malo učešća nastavnika fizičkog vaspitanja, koji trebaju malo više da budu se približe roditeljima, nek malo više edukuju, ne samo djecu, nego i roditelje, koliko je važan sport, a uslove kakav danas Pirot ima, ja mislim da je to praktično malo je sredina u Srbiji, da je to sve na jednom mestu i tako dobro organizovano, i je apsolutno za decu, to je nešto, to je san snov.